Bog, to mi reci. Ej, Bog Marko, ma slušaj, da su mi javili ovi s vrha i žele da pustimo prvu verziju. Znam da stvari planuje jer je vikend i znam da program još nije ispoliran, ali ljudi su dosta čekali i žele hands on. Pa ne znam jel može biti gotov do nedjelje popodne, malo pročačka kod i vidiš što možeš napraviti. Mislim, mogu ja popraviti tih par bugova, a ovo ostalo neka rješava community. Može, ajde, hvala ti puno i vidimo se. Može, aj. Ali si ti. Može, aj. Kavi nakon faksa i onda smo kosan išli kod Marine, pa se to zalomilo, pa je došlo još par ljudi, a mi glava mi boli. E da, prošla sam kolokvi. Da. Kod Marine. Dobro. A ko je Sabina? Pija i Krešo, Lana, Marina, Ivan, ja. Da, Ivan. A sam vam možete reći? Kako on uspije tamo? Pa on je dobar s Lanom, ona ga je hvala. Se bar pristojno ponaša ovaj put. Je. Ti i on, jeste ti i on pričali? Jesmo. Kako si ti? Dobro si. Ova, znaš šta bi se sinoć dogodilo? Što? Sin tamo za stolom, gurne čašu, padne na pod, razbije se, nestane struje, diže se ujutro, cijela čaša. Stvarno? Ja na mene, ne vjerujem. E, slušaj, znaš šta, znam je šef. E? I kaže da idemo live u ponedjeljak. Ma je već. Je, moram ispeglat cijeli kod, a sibao sam tipkovnicu.
Jel ti dobro? Je, super. Da, da. Je, super. Jel ti radi ovo? A radi svako šuva, druga tipka. Ma je. Je, moram kupovano uti koncu. To radi čaša sigurno. Molim. Dobra, ne moraš me sad tu sprdat, znam da se to stvarno dogodi. O čemu pričaš ti? Do duša, ja moram ti priznat, tako se izvući stana, ubaci sve te stvari nazad u kese. Ali dobra ti je majica koju si kupila. Kako znaš da sam kupila majicu? Daj, nemoj me zajebavati. Crna majica, dugi rukavi. Pokazala si mi je prije 20 minuti. Ja sam sada ušla u stan. Pričali smo o tome kako si bila na partiju, kako je tamo bija Ivan, kako si položila kolokvi. Jel ti mene pohodiš? Čemu pričaš ti? Kako znaš da tamo Ivan bija? Zato što si mi ti rekla. To ti je kraj što reka, što ti još reka? Šta još? I naravno ko zna što ti još reka, pa si ga posla da me slijedi. A ko je krešao, ja se skrešao, nisam čuo, ne pamtim otkad. Onda kako znaš ovo? I Marko, ko ti je rekao? Moram u sobu. Marko, čekaj! Hoćeš mi objasniti što se dešava? Što si ti žedan tako? Biću ja u sobi. Okej. Ti sam drago mi je konačno da te vidim. Čestitam ti na prosto poloke. Kako znaš, hvala ti. Ivan mi je rekao. Ivan, od kad si ti s njim u kontaktu? Od kad ti partijaš s Ivan. Slušaj, Petra sve zna. Samo mi reci kad si ti meni to mislila reći. Marko, prosti. Oprosti, zalomilo se, popili smo previše. Sjebala sam. Htjela sam ti reći stvarno, nisam htjela da ovako saznaš. Prosti.